Potpisima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas radimo, kao što vidite u naslovu videa, preživljavanje sa vratom Mitrom. Ne, vrat, kum moj, šta ima? Evo nije. Super u svojom majicu, to je prava priča. Kupite si i majicu. I legenda Miroljub, kako je Miroljube? Evo dobro, ti. Nije loše, nije loše, skida. Skenderbeg. Tako je, majica Skenderbeg, najveći stručnjak za gerilu, za preživljavanje. Znači ljudi, danas radimo preživljavanje u šumi. Došli smo kod Miroljuba, Mitro, ja i kamerman. I rekli ste Miroljubi da ovo je jedna od boljih šuma onako za preživljavanje. Ovo je šuma, znači ima vukovi, medvedi, lisice. Blizu Bugarske. Tako da, blizu granice na Bugarskoj. Tako da, ja sam ti rekao prošli put, Simi, da ne snimaš sa mnom video, će ovi svjetlanisti odmah skoče da te kidaju. Ti si rekao, ma ne, ma neće. I evo, ja sam odmah znao da ćeš brzo se javiš. Satanisti kreću, ali sad ću da te obučim da preživljavaš, znači ovde na granici Srbija-Bugarska, ko Kosta Pećanac, direktni potomak Skenderbega, znači ne mogu da te navati, prelaziš u jednu državu, drugu, treću, petu. Nema džepovi, znači sad ćeš da naučiš tehnike kako se zaštitiš od medveda, od vuka i mitar, vi ste tandem, nepobedivi, bato. Tako da sad evo, znači sad ćemo da uđemo u šumu. Znači ovde ulazak u šumu. Znači tu je šuma, znači ovde ne smiju ljudi da ulaze, boje se od ovih divljih zveri, ali ja ću sad sve da te obručim. Ljudi, obavezno podržite klip sa lajkom, subscribe-ite se na Miroljubov kanal, jel ste prešli 100.000? Pa, još malo. Još malo, kada. Pa, još 25. Znači, imate u opisu Miroljubov kanal, će vratiti Mitro? Hoće. Tako da, ljudi, možemo da krenemo ovdje ulazak u šumu. E sad, znači, ovdje imamo stvari, Miroljub je sve pripremio. Ja sam pitao Miroljuba preko poruke na WhatsAppu, neko, Miroljub, jel treba da ponesemo nešto, neke, ne znam, šatore, hrane? Miroljub je samo napisao ništa, znači sve on pripremio, tako da, svaka čast. Ovo je preživljavanje na komforan način. Postoje preživljavanje, znači, ovdje imamo i fotelje, i tranzistore, ali sve za preživljavanje, znači sve u fullu. Jel ima mesa možda? Ima i meso, znači, imaju leševi, tako da, to ćemo sada navatom u šumi, tako da, ja ću poditi ovo. Ti si najjači, Simi, ti to nosi. Ja sam u treningu. Paži. Ja ću nanac. Opa, to je to, prava priča. Ajmo. Ajmo. Ne znaju ove zveri. Da. Ajmo, opasno, jel ima zmija možda ima nešto? Ma ka, kad si sa mnom, pazi, šiblje. Uf, kako ćemo sad ovo? Ljudi, evo ih koprive. Sećam se, mene je baba kao malog, kad sam bio bezobrazan, tukla koprivama. Da te žare. Po dupetu. Opa. Može, može, pizda, man. E, Simi, vidi ovde. Ovde smo sad u srcu šume. Ljudi, pogledajte ovo, koliko je dobro. Dobro. E, pa ovde bi mogli šatru. A gdje ću kupiti? Tako je dobro mjesto za šatru, gledaj. To je sve pripremljeno, znači, ima tu u šumi raznih lokaliteta. Kako je dobro, znači. E, prelepo je, majko. Znači, kad dođeš ovde, Prva stvar jeste, pošto ne znaš, ovo je transportna vreća. Da. Tu se obično nose sve stvari koje ti trebaju. Može i na ranac, ovako. Da. Ovo je ovo veće, ovdje sigurno ima sve. Ovdje može više da stane. U, evo ga, nož. Znači, ova transportna vreća je jako bitna zato što može u nju puno da stane. Da. I imaju tu razne stvari. A prva stvar koju ćemo da... koju ćemo da odradimo kad dođeš na lokalitet. Da. Da uzmeš šatorsko krilo ili ciradu. Evo kao što je ova. Za pod. Ne za pod. Za krov. A za krov. Za krov zato što... Ponovo, ovo je GG. Može da se desi, razumeš, da pada kiša i ovo. I onda kad napraviš krov, ti onda si miran. I onda na te nane radiš ostale stvari. Tako. Da. Sad ćeš kako se ovo radi, znači uzimamo ceradu. Ovo drvo staro, koliko staro drvo ovo? Pa jedno 50 miliona godina. Kida! Kažu stručnjaci, tako da stručnjacima treba verovati. Najvažnija stvar u životu, da ne veruješ svojim očima i ušima, nego da veruješ stručnjacima. To je najvažnija stvar u životu. Čuli ste ljudi? Znači, ono što je oprema za svakog... Ugle kanap čoveče. Za preživljavanje, znači moraš da imaš dobar nož. Znači, dobar nož, on može da se stavi ovde za kajš. To ako da se napadne neki kamenjarke. To ćemo isto da pričamo. Znači, jedna od stvari koju trebaš da imaš, kad dođeš na preživljavanje, je da imaš dobar pojas. To ja koristim u tretani za benče. Zato što ovaj pojas ti je potreban da na njega kačiš razne stvari koje će ti trebati kad ideš, razumeš, u nastavak. Ovo je dobro u futogu kad izađeš, brate, kad ove kamenjarke napadnu, znači da je možeš... Sad ću ti pogasiti što da... Capa, ajde dođi bre! Ostaćemo jedno 7 dana ovde, ljudi. Če vidimo? Tako, da odmorimo. Malo da se odmorimo. Ovo ti je mačeta. Kad ideš kroz šumu,
Razumeš, imaš ovo granje. Da. Onda razumeš kidaš. Ušte, da, da. Evo ti si ove iskrvario noge, razumeš. Da, ljudi, pogledajte ovo, dok smo došli do šume, kad sam slepac. Nisam ponao čarape dok. Kimi se spremio kod ide na plažu, ja sam rekao ću. Znači, s ovim, znači, ovo mačeta ti jako dobro. S druge strane, mačeta ima, ima testeru. Da. I onda... Može i drva malo. Da sečeš drva, razumeš, za vatru da, i tako da. Da, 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 za obe strane. I onda kad imaš ovaj pojas, samo nakačim znači, ako tu. Si dešnjak, da. Okačiš, super. Razumeš, da, ovde, da. Ovde okačiš mačetu. Da, da, da. Zato ti treba ovaj pojas, on je jako bitan. Gde sad držat sve tu u rukama? Sledeća stvar koja je isto jako bitna zbog, za ovaj pojas, viš ovde imaš za, da okačiš, to je sekira. Sekirica. Znači sa sekiricom, isto da cepaš da, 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 da. Drva i sve što ti treba. Tako da to su ovako neke stvari koje bi trebao da imaš. To je jako dobro. Iskreno ljudi, ja kad sam preživljavao, ja ništa to nisam nosio, ni taj pojas, pojas ništa. I Mitro i ja smo preživljavali, videli ste. Da, mi to nosili rukama i, u... i nož i viljuškice. Poželjno je kad si u šumi, rukavice možda da. Da imaš neke rukavice, zato što kad radiš sa drvima i sve da. Ovo ono, pogledaj. Možeš da se... Trnje. Možeš na trnje da se pocepaš, kida. Možeš na trnje da se pocepaš kad sečeš drva isto, tako da je poželjno da, da imaš neke rukavice. Da. Prva stvar, ćemo ovde da jeste, napravimo neki da, šat. Napravimo, ne šat. Prvo pravimo krov, da ako padne kiša. Da, da, da. Jer ovi meteorolozi i stručnjaci su rekli da će danas da pada sneg, grad, kiša, da dolazi neka mikro ovaj, oluja i ovo ono, neki tsunami. Ljudi, bukvalno da ovi meteorolozi, brate, danas kažu bit će prelepo vreme, padne kiša. Biće kiša, bude sunce. Znači ne znaš više, tako da u pravoj Miroljub trebali bi da napravimo kao neki ono, taj krović, primjer ti dajem, da ako padne kiša, da bude top. Znači, tu je ova cerada, plava. I sada, dvojica hvataju ovog jednog za noge, znači jednog uhvatimo za jednu nogu, drugu za drugu, i ovaj će gore to da veze. Sad. Ja ću da vezem. Ti ćeš, da, da, da. Ajde. Ja sam majmun. Znači, otvorimo šatorsko krilo u ciradu. Dovoljno je negde 4 puta 5 ili... Onda je skroz ošto. Mirišu mi na bazen. Bazen. A, pa plastik. Ovo je 3x5. O, lop, pogledajte, ogromno to je. To je jedno... Dva obrtaja možda. Dva obrtaja. I sad pazi ovako. Sad ćeš otpliti ne, negde 2,5 metra, znači to je tu negde ovako, ovako. Evo tamo, mogu ja sam, mogu ja sam. Da, dobro, znam da može. Znači ti ovako, hvate me za noć. Ovako, i dižem. Može i tu poleni. Može, ajmo. E, i dižemo. Opa! Kidamo! Joj, pašću! Tu negde, tako, tu ga vežeš. Zategni, ne moraš tako visoko. Možeš i tu ovako. Tu ću. Možeš, ali zategni ga, moraš da ga zategneš. Sad sve ću. Još, znači, vuci, još. Vuci, vuci, vuci. Do, majstre. E, tako, e sad ga tu zavezi. Ljudi, ajde, ajde. Nije ovo lako baš. Sad se kudu, čekaj. Ajde, ajde, polako, držimo te. Odlično. Beži, baš. Pravim sam ljudima tako da ne brinem. Odlično. Tako, tako stenješ kod da te kolju, baš. Jel dobro? Dobro, ajde još jedan tu, još jednom ga samo vežem. Samo tu još jedan čvor, ne moraš tu, samo čvor, čvor. Evo, evo, evo. Može, može, mogu ja sam, mogu ja sam. Ma ja sam kako kao mali suškul. Ajde, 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 ajde. Opa, ajde. To je to. Znači, to je bila jedna... Kida. Drugi kraj. Idemo drugi kraj. Mitra, nemoj brkovima da zakačiš gore za drvo, molim te. Brkovi su najvažniji. Brkovi su najvažniji. Dobro mu stoje. Kolena, možeš u kolena ga vate. Ajmo, Mitro! Gde? Kidaj! Ajde! Vezi ga! Može, tu povučeš da zategneš. Bravo, do kraja, do kraja. Tako je, bravo. Tako je, bravo. To. Opala. Napraviš jedan čvor, drugi. I to je to. Bravo. Ja, Mitro, to vezuje, vato. Ko da rođen u šumu. Ide. Tu napraviš dva, znači tako. Još jedan. I još, ali ne moraš oko drveta, nego samo tu. Aha. E, i još jedan. Bravo, Mitar, bravo, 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 bravo. Bravo, majstor. Ajde, stop! Bravo. Ljudi, ide dobro za sad. Kako dobro izgleda, čovječ. Mm. Zategli smo ga lepo. Zategli smo ga. Sad idemo ovamo. A ko će ide gore? Ćeš ti ma, Mitro bolje ide gore. Mitre, ti ide ovdje. Ajde, ovo se ne visa. Ajde, pa ne, ja sam težak, imam 90 kg. Evo ti, znači ovdje ćeš tu negde... Ovo za ovo. E sad, pazi, pošto je ovo... Ime ovo. Vidi. Ajmo. 1, 2, 3. Hvata ga za loke! Opa! Ajde. Tako je. Tu samo jedan put i još jedan put i gotovo. Ne moraš oko drveta. Aha. Ljudi, ovo je baš pravo preživljavanje, znači prvo pravimo sklonište naše. I još jedan. Ajmo. To je to. Zategni ga, Mitro. To je to. Zagrli drvo, bravo.
On grize, on ga jede. Zubimo, bato, zateže. Hajde, Mitro. Bravo. Ti sa dve ruke radi, da. Bato. Tako, i tu još jedan čvor. Samo tu. Aha, onda ga sprovedem. To. To je ništa više. Bravo. Silaziš, jel kida? Dobar, bravo. Drži. Evo ga. Vidiš, drži. Viš kako. To je to. Dobro, što se kaže, te nisu idealni uslovi, nam, mislim, nije drvo. Ne, pa nemaš ti... Teško ćeš ti da nađeš... Da, teško ćeš ti... Biću dobro. Teško ćeš ti u šumi da nađeš... Posle ovo tamo možemo da zategnemo još malo ovo ono. Vidi, mi možemo iz ovo drvo. Može. Može iz ovo drvo. Bitno je da smo mi ovaj... Pod sklonište. Da smo mi pod sklonište. Da, da smo ovdje sad sakrijemo, da. A posle možemo ono tamo i da razvučemo još dole. Ali, bitno da smo mi zakrijemo... Ovo je Da smo mi, op, op. Da smo mi sakuvani od kiše jer stručnjaci su rekli da kiša može svakog trenutka da zvizne. Ljudi, Mitri, ti si stručnjak za čvorove. Ovaj, za čvorove, molim te. To je to, ništa više. Bravo, da, to je to. To je to, skok! Op, opa. Ljudi, gotovo je cerada, skida, brat! E, znači, sad ovdje ima pad, da. Ako pada kiša, ide tamo. Da. To je to, da. E. Top. Znači, sad kad smo ovdje to napravili, da. Pošto su stručnjaci rekli da svaki čas može da padne kiša, sad bi mogli... Stavit ćemo fotelje malo da odmorimo. Razumiješ? Da, malo da odmorimo. Evo, znači, ovo su ove malo direktorske fotelje. Sim, evo za tebe, jedna. Hvala. Evo za tebe. Ko reditelj na setu. Podcast, snimamo podcast uskoro. Ljudi, malo odmaramo sad. Malo odmaramo. Napravo, dobro, viš kad pada kiša, tačno će da pada na dole. Tako je, da. Mi smo ovdje sigurni, bato, kida, su 16. Evo. Sikter. Ja preporučujem ove manje stolice, zato što... Da imaš manje stvari i da je manje kabasto kad nosiš. Da, da, da. I manje mjesta uzim. Ali ove su jako udobne, ove veće. To su, to su te direktorske. Da. Za ove youtubere koji imaju preko milion subscribera, razumete? Nećemo ga imenovati, samo ćemo ga spomenuti. Tako da ljudi malo da udahnete vazduh. Priroda, brate. Spas od demona. Tako da, kad, znači ovo uvijek se prvo radi to. Da. Razumeš, da bi bio zaštićen od padavina. I sad može da pada, ti ovdje sad organizuješ ove sve što hoćeš. A dođu neka demoni u šumu ovako? Demoni dolaze ako ih ti prizivaš, ako ih ne prizivaš, ovaj ne dolaze. Znači ako ovdje dođeš sa nekom ovaj kamenjarkom, da si igra, onda može i medved da dođe, i vuk, i ovaj zmija, može svašta se desi. Može i drveće počne da se pomera, znači demoni svašta mogu da rade. Ali, pošto znam da ti živiš ispravno moralno, ne držiš se sa problematičnim ženama, tebi to ne pušiš, ne piješ. Žene ne juriš. Da, tako da... Popijem nekad pivo samo to. A, to. Da budem stresni. To nije ništa. E, ljudi, znači, sad kad smo se ovdje ovako pozicionirali, ono što predlažem jeste da pripremimo da se sprema hrana. Sad ćemo da pripremimo da se hrana sprema. Ovo su herbo kocke, one. Herbo kocke, kidaju. Herbo kocke, nije herbo, nije herbo, ali može i herbo. E, ide. Znači, ti sedi ovaj, Simi, odmori još malo. Hvala. E sad, zahvaljujući stvarima koje znamo, znači da bi nam preživljavanje bilo prijetno, da mi ne bismo sad nosili kamen, mlina kamen, pa da menjamo, pa pečem hleb, pa vatra, pa ovo polno. Postoje jednostavnije tehnike koje ja preporučujem, a to je da imaš jedan ručni blender. Ručni blender. Ručni blender ima ovo za puding, to nećemo da koristimo. Ima ovaj nož koji melje. E, i ovdje ima ovaj poklopac koji se stavi. I onda ti tu ubaciš šta hoćeš i ručno, više ovako. Znači ručno. Jel, pazi, to na struja, kod testera. Vidi, možemo mi sad, razumeš tu da pasemo travu, ima samoniklo jesti u obilje. Veliki deo ovog zeleniša koji ovdje vidiš može da se jede. Da. Ja ću sad ovo da stavim da se priprema. Najbolja biljka za i kod kuće kad se hraniš, a pogotovo u preživljavanje, jeste helda. Helda se smatra žitaricom, iako nije žitarica, ali ima osobine žitarice. A nije žitarica helda? Pa znaš šta, ona je iz grupe magnolija i evo ljudi, da vidite, helda. Znači ovo morate da jedete, ovo je prava priča. Nema miris neki. Nema, kopljeskovica. Neutralno, ali možeš staviš začinje da bude kopljeskovica. I sad pazi ovako. Ti uzmeš 5 supenih kašika. Da. 1, 2, da si imao peticu, znate.
petice iz matematike, znam da brojim, bato. Treba ići, deco, morate da idete u školu da naučite da brojite. To je jako važno, znate. Ako znate da brojite, onda ćete moći da se zaposlite. E, sipaš vodu. Da. Razumeš? Da. Kid. Sipaš vodu. I sačekamo i za nekih, dok mi budemo ovde mudrovali, i odmarali, i radili druge stvari, ova heda će da nabubri. I kad ona nabubri, ti je samo sa ovim ručnim blenderom smeljamo, izmiksaš. Da. Razumeš? Mm-hmm. Samo i izmiksaš i dobiješ gotov obrok. Pazi, energetska bomba. Da, da, da. Znači... Jedno čekam ljudi da znači, proba. Prava priča. Tako da, ali ovo je za preživljavanje najbolja opcija helda, zato što je izuzetno hranljiva. Možeš da je poneseš i za obrok ti treba jako malo, ali izuzetno hranljiva. Evo, 5 supenih kašika. I to ima da te drži najmanje 5 do 6 sata. Mm. E. Tako da je helda mnogo jači. Ljudi, jedite heldu. Znači, čujete, ovo je zdravo preživljavanje. I za preživljavanje je efikasno, razumeš? Da sad ti trebaš da ovako ponosi 2-3 kile helde, imaš, brate, razumeš? Mm. Sljedeća stvar koju ćemo da spomenem što se tiče preživljavanja jeste... kako se oblačiš kad ideš na preživljavanje. Znači, garderoba je jedna od stavki. Pričat ćemo o raznim stvarima. Najbolja garderoba je da bude od aktivnog veša. Preko ove majice oblačiš duks. Postoje duksevi od merino vune. Ovo je standardan planinarski duks. Ovo je standard... Mislim da imam kuću ovako nešto. Da, slično. Ovo je standardan planinarski duks, ali najbolji duks je od merino vune. Znači imate... Znači, preko ovoga ide duks. Opet kažem merinoworld.shop i ovakvu jaknu. Znači, spolja minus 20, duva vetar. Ti ne osjećaš. Znači, to je jako je bitno to što se tiče oblačenja. Dobro je da ispod pantalona, dobro da imaš ovako neke pantalone sa džepovima. Te ja gotim jako. Da, to su mnogo. Jer tu uvek možeš nešto da staviš, razumeš. Jeste, dobro su. Zimi je dobro da imaš ultra cige. Dugačke gaće. Takođe imaš od merino vune. Možda kupiš ovake pamučne, ali možeš ovake da imaš od merino vune. Super. One su najbolje. Jer ove moraš da pereš. A kad si na preživljavanju, idealno je da ne moraš ništa da pereš. I ti, bato, to jeste, nosiš da. sve merino i kraj priče. Platiš malo skuplje, ali ne moraš da pereš. Miran si, da. E sad, ono što je takođe poželjno da imaš kad si u prirodi, kad si na ovaj preživljavanju, da imaš neku kapu. Mogu da stavim merino? Naravno. Kida? A, dobro. Mi dobro samo okreni etiketu. Na neko ovako je dobro. E, ljudi, ovo mora da se ima, ali hoćemo kad budemo zimi preživljavati. Znači, pazi, ovo je za jesen, a ovo je za zimu. Gledaj kako je ova debela, isto merino. Stavi mikro. Isto merino vuna. Možeš preko davati. Ovo je debela. Daj debela. Kida. E, viš kako je, osješ kako je prijatelj ovo. Da. Jel, pazi, ti kad uzmeš običnu vunenu kapu, da što da te malo pecka od ove... Jeste, da. A ovo je od merina. Ja sam, na primjer, nabavio kapu od divlje mačke. Znači, divlja mačka? Divlja mačka, razumeš? Znaš kako ovo greje, brate, ko furna? To od risa, da? Nego šta? Risa. Znaš kako ovo greje, bre? Evo ti, probaj. Znači, to ti je, znaš kako je to? Znaš kako to greje, bato? To greje ko furna? Ima mačku imaš. Real? Da, gledaj. To je glava od divlja mačka. Neće te uvede, ako si dobar. Ako se glupiraš, onda može da te ugrize. Kako dobro, ali da, ovo je... Koža, da? To je original, samo ima tu postava, inače... E, znači, to je ovo, znači, ovo je prirodno, ovo greje ko furuna. Ali pazi, ovo košta 100 evra. Ne, pa. Ovo sam ja kupio na sajmu viteških igara za 100 evrića, a ovo je, ne znam, 15 evra, a ovo je 30 evra. Ali ovo, znaš šta je ovo? A ovo je 20 evra, bato, ali znaš šta je ovo? I ovo je još jače. Od ovce, šubara, bato, vidi ovo. Šubara kida. Gledaj koliko dobro. Znači ovo pokriva i uši i sve, bato. Simi, da čujem tvoje stručno mišljenje. Kostim, gledaj. Jemu dobro sve. Gledaj koliko dobro. Pazi, to je od ovce koža. A može onda natekli ovako? Može i tako. To kad ga uhvate na stadionu, pa da ga gledaj. Čarano. Gledaj. Što znači? Čudim ja kako je. Moderator. Jel ovo isto gre? Ko furuna, bato. Evo. Ovako, dobro? Da. Bato, kad bi se pojavio... Kako ako trčim? U futogu, kad bi se pojavio, sve kamenjarke bi trčale za to. I koliko ovo košta? Ovo sam platio
20 neki iz Aleksinca za 20 evra sam tamo. Ale, dobra stvar, ljudi, ovo stvarno treba imati. Pogledajte. A šta je to? Kida. Šubara. Ovo ispada u našu narodnu noću. Kida. Znači, ljudi, sad nas Miroljub uči kako, uči mi da se oblačimo, znači, kad preživljamo. Garderoba je bitna, realno. Viš, ovo je koža. Ali i SFVS isto, također, ljudi, u preživljavanju kida. Dragi prijatelji, uskoro će Simi da proizvodi aktivni veš sa oznakom SFVS. To će biti još bolje nego ovo što proizvodi ovaj dečko Merino Wool. Znači, ljudi, čekamo i dalje Hilda. Čekamo da malo nabubri, ona je već tu nabrila, ali mi ćemo još malo. Ja sam iskreno mnogo gledan, tako da... Živjet ćeš. Dragi prijatelji, znači, kao što sam rekao, ja sam prošli put Simi rekao, Simi, nemoj da snimaš sa onom, ima satanisti da te proganjaju. On mi nije verovao i sad, evo, došao je da se priprema za preživljavanje. Simi, kad dođeš u prirodu, znači, poželjno je da koristiš neke elektronske uređaje preko kojih ne mogu da te navate. Znači, kad dođeš u, kad budeš počeo da, uskoro kad budeš bežao iz Futuga u Bugarsku, znači, ličnu kartu baciš, jer ima RFID čip, onaj čip, preko tog čipa mogu da te lociraju. I telefon isto. Telefon isto baciš, sve. Zato što znaju da je tvoj. Da. E sad, postoji opcija da ti kupiš neki telefon, a da se ne zna da je tvoj. Kupiš neki Jigibao telefon. Jigibao. Kupiš neku karticu na prepaid, da se ne zna da si ti. Da. Ubaciš u telefon. Možeš da koristiš u šumi negde, ali ne smeš da ulaziš na svoj mail, na svoje naloge, jer će oni odmah te lociraju. Jasno. On ovako može da locira u šumi neki, da neko ima mobilni, ali on ne zna sto ti. Da, sad će on razumeš od... Da traži svakog. Milijone ljudi, da. Još jedna opcija koja je, kako možeš da... Jel ti preko tog mobilnog telefona možda pratiš vesti? Na vestima će ovo da bude dnevnik u 19.30. Dragi prijatelji, specijalne jedinice, tragaju, specijalne jedinice Ujedinjenih nacija tragaju za čuvenim teroristom Simijem koji se krije po šumama Bugarske, bla bla bla. I ti tačno vidiš, baco, razumeš? Da. Oni ne znaju gde si ti. A ti preko telefona pratiš vesti, ono, portale. Jasno. Dalje. Jako je dobro kad dođeš u prirodu, bato. Da imaš baterijsku lampu. Ova baterijska lampa košta 20 evra, znači, ne samo što svetli, vidiš. 20 evra. Znači, na kilometar svetli. Tu ako smo nas dvojica, pa ti upadneš u neku rupu, možda stisneš dugme da me zoveš. Razumeš? Da, da. Ovo odmah ovi na autoputu svi voze 50, razumeš, misle da je policija. U stvari ja i ti se dozvijem. Kad čujete ovaj zvuk, znači Simi mene zove upao u rupu. A mi smo imali isto lampe, ali nismo imali s tim zvukom. Simi ima upao u rupu. E sad, ono što je karakteristika za ovaj uređaj, to je što on ima i tranzistor. Možda slušaš radio, viš? Muzika. Idi, čovječ. A nema antenu? Jel ima dobro... On ima u sebi antenu. Znači, sad su vesti, a sad ide muzika. I poslije budu vesti. Radio Beograd, prvi program. Dragi gledalci, dragi slušalci, interventna policija, traga za čuvenim kriminalcem iz Futoga, Simijem, koji se krije negde... Sad se izgleda da je negde u planinama Španije, ovo, ono, razumeš? I ti ovde slušaš preko radija. Da. Razumeš? I kažem dalje, ide mi šumno šumno. Razumeš? I kada oni krenu u Španiju, ti Španije zapucaš u Švedsku, tamo negde u Norvešku, razumeš? I onda pratiš ovde preko radija. Da. Preko radija ne mogu da te navataju, razumeš? E sad, pazi. Ti možeš... Kako je dobra stvar, u stvari ljudi, kukavno svi. Kad upadnem u rupu. Imaš kad upadneš u rupu, slušaš radio, gde te traže, Španija, Portugalija. Madagaskar. E, a pazi šta je ovde isto zanimljivo za ovu... Ovo košta 20 evra, bato. Možeš da ga puniš preko USB-a. Sad ću ti pokazati u prirodi kako se puni preko USB-a. A imaš ručni punjač, vidiš ovako. I ti ovde zavrtiš jedno... I sam ga. I on ga puni, bato. Da, kod da motaš pedale. Znači, namotaš tu malo vežbaš bicec, tricec, zglobove, malo leva ruka, desna ruka, razumeš? To ti je fizkultura. Da. I on puni bateriju. I onda možeš da imaš svetlo, možda da imaš SOS. Možda imaš tranzistor, razumeš? Da. A ne možda crkne u tom? Ne možda crkne, brate, ovo ne po derivu. I ovo, ovo kad upadne u vodu, ovo je vodu nepropusno. E sad, znači, ovo je poželjno da imaš lampa, SOS i radio. Radio, da. Da znaš gde te traži. Iskreno, jako dobra stvar, ljudi. E sad. Je li to kod Kineza ima ili? Nema kod Kineza. Ima kod Kineza, u svim malo boljim ovim elektronskim... E sad. U šta je ovo, čovječe? Živiš, znači, sad će da vidiš u prirodi za preživljavanje kako možeš da napajaš telefon, kako možeš da napajaš... Solarno kao. Nije solarno. Šta pričaš? Ima i solarno. Ima i solarno. Ajde, kad si spomenuo solarno, evo dajde to da spomenem prvo. Kad si u prirodi,
možeš da napajaš tranzistor, mobilni telefon sa ovim solarnim uređajem. Evo viš kako izgleda. Evo može da ljudi da vide kako da kupe. Znači, jačina 6 vati. Znači, i gledaj. Ima ovde, viš ovde je rupa. Da. Okačiš na drvo i on ovde ima solarne ćelije. Skuplja, da. I on, vidiš ovde imaš USB. USB, da. I... ubodeš i napajaš ovaj tvoj mobilni, ovaj prepaid. Da. Znači, niko ne zna broj kartice, niko. Da. Nikome ne šalješ poruke ovim iz Futoga, drugarima, drugaricama. Da im, da im rešaš zadatke iz matematike, ovo nema, bato matematika više. Sad te oni jure. I ti ovo okačiš i puniš telefon, mobilni telefon, možda puniš, možeš da puniš i ovaj uređaj, razumeš, on, ovaj, on, ima, to, kabl, da. On ima kabla u sebe. E, sada, ako je oblačno, pa nema dovoljno svetla, razumeš, zima, ovo, ono, ti slušaš stručnjake, meteorologe, oni su te sve obavestili, ali imaš tranzistor. Znači, ljudi, ponavljam, nemojte da verujete svojim očima i ušima, samo verujte stručnjacima. To je najvažnija stvar u životu. Ima jedan uređaj koji košta, ovo košta 350 evra. Idi, čovječe. Obrate, šta je 350 evra za Radio Futok, bato? Jer Radio Futok ti daje snagu, bato, energiju. da preživiš preživljavanje. E. 350 evrića. Aha. Pazi šta je ovo. Ovo je jedna skalamerija koja se ovako ovde stavi. I sada, pazi, ovde, ta skalamerija, ima da se puni. Da se puni preko USB-a. Pazi USB. Ali pazi kako radi. Ti ovde naložiš vatru. Znači, ubaciš ovde granje. Ubaciš ovde granje, ti ovde ubaciš grančice, naložiš vatru. Da. I on toplo, ovde možda se greješ. Da. Znači, noge ovo malo. Malo noge greješ, razumeš? I on ovde toplotnu energiju pretvara u električnu. Ovde ubodeš USB i spojiš radio i slušaš radio Futog, razumeš? Kao generator, da. Kao generator, znači on pravi struju, evo vidiš kako se... Jako dobro slavno. Fir, bio light. Bio light. Znači da uživaš, brate, kad si u, na preživljavanju, evo da vidite kako izgleda. Po bolji život nego negde u gradu. Imamo sve, brate, imamo telefon, imamo struju, imamo sve. Znači, naložiš tu vatricu, greješ se, možeš od ozgo da kuvaš neki čaj, nešto ako hoćeš. Da. I ili supu iz kesice, recimo. Supu iz kesice, to su jako zdrave supe iz kesice, dragi prijatelji. Imaju onaj eksitotoksin, monosodium glutamat koji razara moždane ćelije, ali šta će vam moždane ćelije. Tako da, znači, ovde puniš tranđu, puniš mobilni, greješ se, 2-1. Šta se smeš? Razumeš? Ne. Od kad je pustio brkove, vrate, mnogo je postao neozbilj. Tako da, ovo je mnogo moćna stvar. Ja sam ovo kupio pre nekoliko godina. Iskreno, ljudi, mnogo jaka stvar. Ima to isto da se uzme? Ima na internetu. Internet? Ima na internetu. Iskreno, kidalica. Znači, ovo je... Kidalica. Dakle, zapratite Simijev YouTube kanal, znači do sledeće emisije 2 miliona subscribera. Znači, ako nema 2 miliona subscribera, neću vam pričati s vama uopšte. Ljudi, obavezno znači, subscribe, crveno dugme, znači, kliknite, obavezno, kod mene i kod Mitra i kod Miroljuba, svi. Znači, evo vidiš, uz ovu tranžu dobiješ ovaj uređaj sa kojim se on puni. Znači, možeš da ga puniš preko ovog BioLite-a, možeš da ga puniš ručno, vrežbaš mišiće, bicep, tric. A može i na ono, solarno? Može i na solarno, znači 3-1. Znači, jako je bitno da imate dobar biceps, to je jako bitno. Znači, pogledajte biceps. Znači, etalon za biceps je Simi. Više, Bakiću, izvini, hteo sam ti izreklamiram, ali Simi ima bolju biđu od tebe, bato, tako da izvini, bato. To je što se tiče struje da uživate, dragi prijatelji, u prirodi. Evo, na primjer, ovo je isto jedan, staviš ga na glavu, razumeš? U kamerica. Lampa, razumeš? Da. I ovaj... I sad ti ideš kroz šumu da ne bi morao s onom lampom, ideš ovako i igra. Ima nazad, ima znači USB. Da. I ona se puni. Razumeš, više ima ovako, ima vaše ovako. Da, možeš da šalješ male signale. Više ima i crveno. Kad si u Futogu od ove devojke, kad im upališ crveno, onda to znači ovo. Kad im upališ zeleno, viš može i da namiguješ. Da ne mora da namiguješ, mato. Znači da ne moraš da namiguješ s devojkama u Futogu, samo upališ ovo, mato, i ona namiguje mesto tebe, mato. To je tako, ovo je napravljeno za šmekere, razumiješ? Ovo je šmekerska sijalica.
Više ovdje isto ima ovaj kabel, USB, ovo ono, možeš da ga puniš. Ima tu još nekih stvari, na primjer kad smo dvojice. Ovako neka pomagala. Vidi. Što je to? Zakirano. Zakera, nije zakera, može i zakera. Ovo je testera ona, da? Ovo je testera. Da. Sad mi hoćemo da pravimo... Ovo je pravio neki... Ovo je video lanac za bicikl. Evo, vidiš. Znači, ti hvatiš s ove strane, ja ovo ti s ove strane. I okrenemo ovako, ja i onda testerišemo drvo. Razumeš, testerišemo drvo. Razumeš? Znači, ovo ti je tester da ne bi vuk onu skalameri ogromnu. I sada hoćeš da isečemo neke... To ćemo kasnije sve da se grejemo. Da se grejemo. Znači, da znaš, ja nije loše da ovako spravo imešamo dime. Ja radi ovo, ne? Ja radi. Oštro ko žile. Morate da uklopite, da zajedno učite. Bravo. Odlično. Ajde, vuci. Vucam, koliko boli se. To. Odlično. Kida, brat. Vidi. To je to. Iskreno, mnogo je kad stavio. Evo, koliko ovo? Koliko 20 evra? Nešto, 20-30 evra, neko siće. Majke, mnogo dobro stvar. Poenta je kad ti ideš na to takozvano preživljavanje, da ne bude ti si neki paćenik, mučenik, brate. Imaš struju, imaš telefon, imaš sjelicu, radio futog, razumeš sve, ono, klopa, piće. Jeste, bukvalno ovo preživljavanje nije mučenik, sve imam. Uživaš, možda namiguješ, aparat namiguje sve, razumeš? I ovaj... Uživanci. I sad povede, evo ti naprijed povedeš devojku na preživljavanje. Kažeš, evo ćeš imamo ovu prirodu, ono se družimo, ono, razumiješ, a hoćeš da je smuvaš. Da. A ona nešto, znaš, pa ajde. I onda kad prođe ovo, bato, ona će se zaljubi u tebe 100%. Jeste. Koja devojka neće ovo da se zaljubi, razumiješ? I posle na kraju, to ćemo sada pokažemo, razumiješ? A svi vode devojke u restorane na dvije? Vode buzdovani, razumiješ. A u stvari ti nju vodiš u šator, bato. Da, to je lepota. I onda pazi, ti nju dovedeš, ona se oduši i ti napraviš šator i kažeš, vidi, devojko, ti ćeš da spavaš u šatoru, ja ću ovdje da spavam na traji. Razumeš, meni je najvažnije da tebi bude ugodno. Kako će meni da bude, to nije važno, razumeš? I ti njoj namjesti šator, sve, i ona nema šanse da te ne pozove u šator. I onda ti dođeš u šator, ispričaš i par priča dok se uspava i posle ti isto zaspiš i... Ovi duše tu i devojke kroz parkove neke. Daj, da. Razumeš, ovako, ti je digneš, batona vidi da si jak, ti je digneš ona gore veže. Šatorsko krilo, razumeš? Zajedno graditi kuće. Razumeš, i ona vezuje i razmišlja kako je ovaj Simi jak, kako je nežan, kako je šarmantan, elegantan. I tako dalje, i tako dalje. Zoveš, to se tako radi, vrata. Ne ti nju ovo zoveš u kafe. Kako se zove kafe najbolji u futogu gdje se skupio? DP. DP, ovaj palijeće gdje se skupio DP. Razumeš, kakav DP, dovedeš u šumu. Ima i pizzerija, Joce i Ninja. Joce i Ninja pizzerija, svi da dođete u futog Joce i Ninja pizzerija. I kafana Bobica. I Bobica, jao, bati, nisam tamo nikad bio, ali sigurno da je u full, vada, jao, Bobica, sad čim završimo snimanje. Ovo se nakon pizu, 20 dinara. Da. Ali pazi, tamo nema pijenih jer svi znaju umereno za ti. Da. Znači, najvažnije da se pije umereno. Nema ni tuča, nema ništa. Nema ni tuča, nema ništa, tako da. Sljedeća stvar što radimo jeste da ćemo zapaliti vatricu neku, čisto ono, znači da bude prava priča preživljavanje, tako da Miroljube, grančice neke manje, tako? Da, znači suve grančice, male, ovako. Evo, Mitro, već krenu. Tako da, tu se malo složi, ovo lišće. To može sa strane, znači ovako više ovo što je ovako suvo. Da, da se brže. Ove male grančice, znači kad se loži vatra, treba tanje, da. Treba da bude tanje. Viš ovako. Opa, evo ga, ljudi, na primjer ovako nešto, ja mislim da je džiđi. Ovako, potpalo. Ti možda poneseš upaljač, vato i... Tom pusmalo. Ti lepo, kako se zove, ali zdrave cigare, ako pušite ove sa Kube, od lekovitog bilja. Znači, možeš, nije loše da imaš upaljač i lako naložiš vatru. Da, realno. Sljedeća stvar koja je jako moćna, to su ljuske od oraha, od lešnika, od badema. To gori jače nego hepokocka. Znači, to gori, znaš kako, naprijed, to se ne baca, to se uvek stavlja sa strane. Kao onaj pelet. Od tih stvari se valjda pelet i pravi. Pa ne, pelet se pravi od drveta, a ovo su ljuske od semenki i od orašastih plodova. I to kad hoćeš da ti, kad se vatra gasi, ti samo malo staviš toga i to bukne kao... E sad, ono što možeš da uradiš, to je da skupiš ovako lišće. Jedna stvar koja je vrlo moćna, koja možeš da poneseš kad ideš na 5-6-7 dana, poneseš ovako malo... Vate. Znači, poneseš vate, vata isto jako se brzo pali. Razumeš? I staviš ovako ovdje vatu. Kod ovog lišća. Da.
U stara vremena se koristio kremen, znači uzme se kamen, kamen u kamen i štotka. Međutim, za vojne svrhe se koristi kremen kao što je ovaj koji ćeš sada vidiš. Ti praviš varnicu. Da. I staviš ga ovde uz vatu. Uz vatu, da. Razumeš? I praviš varnicu prema vati. Opa, počeo. Ajmo. I samo ga ovde ga zabaciš ispod i on je upalio, sad stavio ovo krupne grančice. E, to je pravo. Razumeš? Kako upaljač? Znači, ne treba ti upaljač, staviš, znači, sa kremenom, ispod staviš vatu. Mi ćemo ugasiti, čoveč. Nema veze. Čisto da vidiš foru. Jer ti kad dole staviš suvo lišće, kremen će da baci varnicu na suvo lišće i da ga upali. Tako da... Mogu da probamo? Može. Ajmo ljudi da probamo. Umorio sam se Miroljube, pa svašta smo prošli do sada. Joj, bog te. Moj. Čekaj. Sam ti rekao da je preživljavanje teško, a ti se zafrkavaš, brate. Znam ja to. Pošao na izlet. Ajde, probaj ljudi. Evo ga, dobre! Iz prve, brate. Sve se može daj. Iz prve si upalio, bato. Ja sam iz sedmog puta, a sim iz prvog, brate. Nije nikad probao, sigurno zna. To sam ti odmah rekao, bato, isto ko prošli put. Prelako, kida. Znači, jel znaš šta hepo kocke nema u prodaju, znaš, ono nemaš u šumi. A ovo nosiš sa sobom, kremen, uzmeš suvo lišće, uzmeš suvo lišće i naložiš vatru. Jel ovo je najjednostavnije? Imaju tu, znaš, tehnike, ono, ustaviš dole, pa sa drvetom vrtiš u krug, pa se moči. To je pola sata. To je pola, razumiš. Ovo je laganica, imaš kremen. I to ovaj ovako nosiš. Jako dobro sad, da. Futoški proizvod još. E, se trošite, ali to potrošimo? Ne, to je metal. Aha, znači... Metal, to ne može se potrošiti, to se malo izgrebe. To nema veze što se grebe. Ma ništa, to ovo je večno. Tako da... Hoćemo peći sa neke pljeskvice, kobasice. Sad ćemo da navatamo ovde neke fazani da pećemo, ali to nećemo da vam pokazujemo kako mi uživamo. Ovo je dovoljno samo da vas malo zainteresujemo, dragi gledalci. A vi se subscribe-ujte na Simijev kanal. Znači, do sledeće emisije da bude 2 miliona subscribera. Kad Simi dođe da mi donese onu plaketu od YouTube-a. Da. Zlatu. Onu dijamantsku, razumiš. Tako da sad ćemo malo da se ogrijemo, jest da je još jesen, ali malo da se ogrijemo. I sada idemo na najvažniju stvar, kad devojku dovedete na preživljavanje, a to je da joj napravite šator, da joj bude udobno. Ajde, sad ću da pokući. Ona će da se već sa svim ovim oduševi, razumiš? A ovo kad napravi šator, bato. Ali pazi, nije ovo neki šator da grbavi kičmu, da posle mora ide kod kiropraktičara. Ovo je šator, brate, konforan, udoban, razumeš? Ovde je radio futog na uvce, svira, razumeš? Ovde ima, sad će viš, podloška, šator se. Evo, možemo odmah... Ali teško da će posle šator, brate? Ma kake, brate? To sve možeš malo dete da napravi. Vidim. Znači, ljudi misle, znači, ovo je ona vreća za spavanje. Tu isto dobro. Znači, ovo je, gled koliko je, sve u M-Moc Borča ima da se kupi. Znači, vreća za spavanje i sad ti kažeš, dušo, evo, ponosam ti vreću, tu ćemo noćas da spavim, ja ću to da izgrbavim kiču, ne, ja ću. Ko izgrbiš kiču? Znaš šta je Simi za tebe spremio, bato, i njegova desna ruka, razumeš, sa brkovima. Ima na pesma, žene vole kad brkovi žare. Da, a zato se... Ti zbog toga pošto pa i da. Žene vole kad brkovi žare. Znači, dušo, sada ćeš da vidiš što ti je tvoj prijatelj psi. Znaš, mi nismo u vezi, mi smo samo prijatelji. Nema ništa među nama, znaš. Ja pre braka ništa, znaš. To svima svim devojkama kaže i to održi uvek do kraja. Uvek uvek. Vidi, ovo dušo, ovo je za tebe krevet. Kraljevski kad... Pa Simi, ja ću ovde da se smrzuš. Ovde može na minus 40. Ovde može na minus 40 da spava. Stvarno, na minus 40. Znaš kako je ovo toplo, bato? Ovo je toplo, bato. Znači, vidi ovo. Vidi ovo. Tu se ona uvuče, bato. Razumeš? E, ali duš. Nećeš ti samo na ovome da spaš, da ti ne bude tvrdo. U, nemoj ti to možda na ovome, zapalit ću se. Zapalit ću se. Eš tu preživljavanje. Znači, kad povedeš svoju prijateljicu na preživljavanje, pored te vreće na kojoj će ona da spava, postavimo šator na kraju. Ljudi, najbolje za kraj, šator ostavljamo za kraj. Ovo je podloška koja se naduva. Kao duša. Aha, kao za plažu.
Pazi, ovo je napravljeno tako da ti kad ga ovako otvoriš i ovako ga baciš tamo. On se sam naduva, vazduh ulazi u njega. Da, da, da. Znači samo ga pustiš ovako i on će vremenom da se naduva. Da. Aha, kao. Znači, možeš li da ga duvaš ako hoćeš da ubrzaš, ali dok ti s njom pričaš ovo. Mitro će da duva. Možeš da duvaš. Znači. Jel se samo, jel se ovo odvrće ili? Ne, to je skinuto. A već je odvrnuto, ajde. Dijem, skinuto. Dijem, skinuto. I sad ti to duvaš. Da. Znači, i to je podloška... Za ovaj vrećicu. Znači, da ona ne spava direktno... Ne, to je to, to se duva tako. Samo moraš polako. E, ali on samo uvlači vazduh, da se ne bi mučio, samo ga tu rasprostoš, on će da napuni. E. Ajde, probam ja da duvam, ako ti vi, ja ću. Znači, trebamo jedno 10 minuta da on se sam naduva. Aha. Teška? Evo, već ga Simi sa jednim sedim naduvom. Meni školjki izašli ovdje. Ekstra. Znači, ali sam, Gigi. Sam, on se sam. Ajde imamo, kroz 10 minuta da vidimo. Tako, sad šta je pojete? Gledaj koliko. Ovo je glava čoveče od unje. Vidi ovo koliko. Ovo ti je ceo šator, pato. Evo, imamo ovdje čak i sliku, ljudi moji. Evo je slika. Pogledajte. Znači. Kida, brate. Šator. Da. Viš koliko je mali? Da. A ovo je šator, ovdje može dvoje ili troje da spava. Da. Mislim, dobro slovo. Jedan kao ti, sad zbog bicepsa, što imaš velike bicepse. Treniraj mi. To sve od piva i od pljeskavica. Pogledajte. Od zdravog života. Evo, šator možemo gdje hoćeš. Mesto. Hoćemo. Sklonimo. Ljudi, pravimo mesto ovdje za šator. Znači ovdje negdje na sredinu, polako već. Tu možemo, tu šator. Pada sunce. Zalazi. Ti imaš jake... Evo ga, evo moram do kraja ili? Ne, samo da tu da uđe. Da, evo ga, ušla. Ajde, može. Pazi da te nošim. O, dobro je ovo, ne treba više. Kao što je ovdje? Ljudi, ja ću malo da odmorim. E, Kmitru i Mirelju, brate. Simi je uradio najvažniji deo posla, sad je nama dao da radimo ovu fizikaliju, ove lakše stvari. I to je ono, carve, snaga, klade, valje. Da? Ajmo malo to bolje, ljudi. Je. Malo to bolje. Kucka tamo. Evo ga. Kroz te rupčage, vidim. Viš kroz ove rupčage? Da. Evo. To tu provlačiš. Ovdje. Ida. Evo ga. Samo malo zavrti. Da. Ljudi, bukvalno treba u rupu i ubacimo, samo da ne pukne. Evo ga, ja skoro pobacio Miranu. Evo ga, ja ubacio. Ti? Evo, sad ću da ubacim. U ovu manju. Evo, veću. Koju god ćeš? U veću malo. Treba u veću. U veću da može da se zagledi. Da, onda ćemo ovo, ljudi, ovako. Ovo samo pomeriš. Da. Tu, bravo. Uspjeli, ljudi, šator, gotovo. Spremljam bukvalno za manje od 5 minuta. Pogledajte kako kide. Da mogu da uđem, Mirđe? E, ali čekaj da stavi podloška. Znači, dok se ova podloška još evo naduvala se skoro. Ma prava priča. Znači... Pogledajte kako lepi šator. Evo ga. Onda ide vreća. Evo ga. I ti kažeš, Duša, evo izvoli, tvoj Simi, prijatelj. Hvala. Ali među nama nema ništa da znaš, mi smo samo prijatelji. Pa da. Evo, Simi reci. Uzumeva se. Simi. Kida. A? Kida. Udobno. Znači, i udobno jako. Udobno, bato. Ljudi, kida, možda viš neki jasnu samo. A? Dormea. Ti sa šta hoćeš, da staviš šta god hoćeš. Mnogo jaka priča, ljudi, majke mi. Aj, Mitro, probaj. I pazi, a vidi, svoj šator tu može 3 čovjeka da spava bez problema. A? Svijedo. Kako je lepo. A? Gledaj. Je dobra. Ko paša? Staviš naočar, bato. Evo ja, Dušo, ja ću sad idem tamo da čuvam stražu, ako da te neko ne napada, neka divlja zver, ti ovdje uživaj. Znaš, jedno će ovo ima odmah te zove. Dođi. Ma dođi, Simi, Dušo, evo, legni ovdje. Nema ništa prebranaće. Tako da, evo viš. Pazi, ovdje mogu. Ovdje tu se, vidi, ovdje ima opcija, ako hoćeš ovako, da staviš, razumeš da ne ulaze, imaš ovdje ih dole, da ne ulaze insekt. Da, krpiljnice. Dok slušaš radio Futog. Sa druge strane, tamo. Evo tamo.
brate, baš dobar šator. I ovdje, iskreno, pogledaj. I ovdje, znaš, svetlo, ulazi sunce, slušaš radio futbol. Ko je ovom živanciju stvari? Uživaš, majke mi, znači, stvarno, trebate devojke na prvi dej da odvedete na ovako nešto. Stvarno, brate, ja da sam devojke odlepio bi kad bi me neko ovako. Majke mi. I posle kad budeš teo si onda gledaš neki film, onda spustiš ovo, razumeš? A koji film bi preporučili da gledam? Ove neke partizanske filmove, tako. Kosovski boj. Može, ne tako. Evo, znači... Ili rane film. A? Rane. Ne, znaš koji ti je najbolji? Ima jedna jako dobra serija, zove se Autoput do neba. Mnogo dobra serija, 5 sezona. Ima na, ima na sajtu biblijskifilmovi.com. Autoput do neba, bravo. Autoput do neba, najbolja serija. Znači, evo vidite. Jako dobar šator. Jesi okoliki, a jesi okako u koliko malo futrolu stavio? Da, u liku futrolu. Misku, da. 200, gde god 200 grama težina, razumiješ, i vidio. I tu lepo namestiš, bato sve. Baš dobro sve. Znaš, pazi, vidiš, ovo je materijal. Ja da sam devojka odlepio. Viš kakav je materijal? Znači, ovo ne može da produva, ovo ne može vetar da produva. Da, da, da. Ti sada si, sad si na minus 20. I da udar. On ne može da produva, a ti si u vreći. Da. Razumeš, da, ono, sigurno, da, sigurno. Znači, toplo ti je, nema šanse da se smrziš. Da, da, da. Jel ovo su te vojničke vreće koje su, ono, razumeš? Znači, jel jako je bitno, da, da. Znači, krov nad glavom, evo, videli smo, hrana, broj 2. I voda. Broj 3, voda. Naravno, garderobu smo objasnili. Da. Preporučuje se da imate cipele poluduboke ili duboke, ali koje su Gore-Tex, koje ne propuštaju vodu. Ove tvoje ne propuštaju vodu, ove isto tvoje vidim da ne propuštaju vodu. Da. Ovo su ove. Ono što je jako dobro, na primjer, kad je sneg, pazi ovo. Sad ćemo da pokažemo. Sedite vi u vaše direktorske fotelje. Laganim pokretom ruke, staviš, viš ima sajla. Da, sajlice. Staviš sajlu ovde dole ispod. Da. Ispod džona, razumeš? Da. Ovde ima jednu zakačaljku, vidiš, kojom zakačiš ovde za pertlu. Da. I ovde imaš sa strane zivzer. Ma, jako stvar, isto. Razumeš? Da. Zavežeš. Da. I ovo te štiti, možda ideš u sneg dobro. Kida, majke mi, kida. A ne zauzima veliki prostor. Da. I vodo ne propusti, razumeš? Da. Ovo ja mislim da košta par kamašni, košta, ja ne znam, možda 20-30 evra. Ovo je mnogo moćna stvar. Da. I to držiš ovde u transportnoj veći i to držiš. Možemo tu vodu da sačuvamo, a možemo malo da otprospemo, iako ova voda može da se popije. Je li ovo iz Hjede izašlo? Da. Ko će da probaš? Samo malo gucaš čisto da probaš. Je dobro? Dobre, probaš. Ima osjeća se baš na Hjede. E sad, to smo malo popili. I sada, stavljamo ovaj nož za blender. Znači, ručni blender. Sedi kod direktor, drži ga ravno i tu samo testera. Samo ga menja. Pazi, on može sad da se grize tako. Da. Bez da se miksa. Melja. Da. Ali ovako je ukusni. Jeste. Da bude uživancija u prirodi. Tako da, je. Razumeš da grizeš ko konje, razumeš kjeldi. Ali on može i tako da se jede. Dostalo. Top. Da. Pogledajte kako lepo spremeno. Kao kaše. Da. I sad, ja, i sad izvadiš taj nož. Da. Pazi, sad je to neutralno. Ti sad možeš tu da dodaš malo meda, možeš malo soli. Banane, evo ti, da. Ti možeš da ubaciš bananu, ubereš sa drveta. Nađeš ovde, da. Ajde, probaj. Evo, probaj. Znači, sad ne možeš... Znači, ovo baš drži, daje energiju. Ti je žitarica, bato, energetska bomba. Pazi, to mora malo da se žvaće. Pazi, to da pojedeš sve to, znači ima da te zasiti 5 sati, nema šanse budeš glava. I više. Dobar sam. Što znači, fino je. Majke mi. Ja ne volim one ovcene i to, ali ovo mi je ekstra. Znači, Helda je, znači grmi. E, evo sad ćemo, daj tu kašku da malo plaknem. Ma ne treba. Ma ne, hoćeš. Malo. Znam da Sim ima čiste zube i da nema nikakve bakterije u ustima, ali za svaki, eto. Evo, probaj. Pazi, znači, ajde. Pazi, sad smo... Ja žvaćem, ja žvaćem. Pojenta je da se žvaće. To. Evo, sad ti da praviš sad neku gozbu, ali ovo ti je preživljavanje, bato. Razumeš? Hvala ti Bože. I pazi, i sad... Pa da. Hvala ti Bože. Ajde, si do kako, za 15 minuta naborilo, brate. Da. Znaj, jel sam na to, daj si mi. Ti si mi najgladniji. Da. Evo, pre trening ili posta? Pre.
pre treninga kad nisi ide da, za energiju. Ako ćeš treba da ne ideš sa punim stomakom na trening, znači jedeš pa treniraš posle 2 sata, znači to može posle treninga. Posle treninga. Iskreno, ovde kad bi se dodao med i nešto tako. Pa gledaj, ti ponesi, ti možeš, pazi, ovo je sad samo da pokažemo, ti sad možda poneseš, razumeš, poneseš onaj u plastičnoj ćasi, u plastično ono malo meda staviš. Sigurno. Razumeš? Možeš da već ostaviš. Možeš da posoliš. Mm. Razumeš? Možeš da ubaciš malo trave, ovde ima ovih jestivih trava koliko god hoćeš. Teško ćeš naći neku da, razumeš? I napraviš klopu, bato. Jasne. Preživljavanje, nije sad to da ti. Ali pazi, ovo je sad ti da uzmeš da paseš travu ovako, možeš i to i preživećeš. Specifičan ukus ima, lepo je. Mm. Da, došlo je ko voće da odmah. Mm. Jer ti evo, na primjer, evo ovde imaš ovaj, kako se zove... Koprivu. Ne, imaš ovde... Pa dajte koprivu to. Imaš ovde šipak. Evo ti ako uzmeš, ubereš šipak i ubaciš. Tako da, sad ćemo ovo na brzaka da sklopimo i idemo da, na planinu da tražimo izvor i vidimo se na planinu. Čujemo se ljudi, ljubi vas brate. Pozdrav. Ljudi, ajde da probamo malo sa mačetom da vidimo kako radi posao. Neću prolaziš daj, samo ideš levo desno i čistiš. Opa. Neću ovo. Viš, kida bat, kida! Koliko stena bat. Gle, imamo i ovdje da sedemo, da čilamo. Klupica. Vidi bre. Joj. Stvarno što stene dve. Koliko pade u miru? Lada, Koliko je dobro, ljudi! Juj. Strašan pogled, majke. Čovječ. Ode su sad na jednoj čuki. Za preživljavanje. Znači, jako važno. Jako važno. Viš ode dole. Kanjon reke Vučjanke. Nije Morača, Vučjanka. Znači, blizu smo, pošto smo sad stigli iz Bugarske. To je blizu, a? Znači, za preživljavanje je jako bitno da se vežbaš da skačeš odavde, ovdje ima 200 metara, da skačeš dole u reku. Zašto? Na glavu. Kao Vlada Šipčića. Vlada Šipčića kad su komunisti jurili... Sad će skočit van. I oni ga jure, znači, Vlada Šipčića. I komunjare, znaš, trče za njim i on trči, oni imaju kerove, i on dođe ovako do litice i skoči dole. Preživa. I komunjare ne smije da skače, razumeš? Da. Nisu i... Tako isto, razumeš, satanisti, oni ne smije da skaču. Ti bato odavde, skok na glavu, fiju, bam, izbriši. Tako da, preživljavanje, skok sa litice u reku, ko Vlado Šipčić. Imate u knjizi Vlado Šipčić, na sajtu ordeni.rs ima njegova knjiga, ima tamo unutra slika, da vidite kako on skače. Jer su komunijare doveli, znaš, kamere da slikaju kako ga hapsu. Da. I on skoči i ovi ga slikaju, ali niko nije smeo od ovih da skače. Džavol. Tako da, ovo je reka Vučjanka. Da. E sada. Ona generalno nije zagađena, ali čim imaš ovako reku, to znači da najverovatnije imaju neke reke sa strane, mali potočići koji se ulivaju u nju. I sad ćemo mi da idemo da nađemo jedan mali potočić, da ne bismo ovu vodu morali da filtriramo, sad ćemo da uđemo malo dublje u šumu i idemo da tražimo potok za vodu. Bruto me ovde, majke, prelepo. To je to. Znam ljubomora bura za trujete, ne možeš da dišeš od te sujete, možete do sutra da me pljujete, a da li se vidite da se čujete. Ima ovdje zmijelje biti.
Ljudi, stigli smo napokon na izvor, tako da ajde da vidimo znači, pravu čistu izvorsku vodu. Znači, ovo su sve manji potoci, male rečice koje se ulivaju u veću reku. Da. I najbolje je iz njih uzimati vodu. Evo viš od ovde voda protiče. Ti mogu rukom. Razumeš, tu možda se pije, možda se ide još gore uzvodno ako hoćeš. Ma ne, ali ovde nema šta da zagadi. Tako je, tako je. Dole reka u koju se ovaj potočić uliva. Koliko je ona zagađena, da li neko nešto bacao, mi ne znamo. Zato je sigurica kad uzmeš ovako neke planinske potoke, da. Gde niko ne živi, da, to izvire tamo negde s vrha. Gde nema ljudi. Ne moraš da ideš na izvor, ali odavde pokupiš vodu, razumeš, da. I stavljaš. To je sve u kamenu, nema ništa prljavo, doneseš flašu, sipaš, sad možeš da piješ iz ruke, znači... Ja probam malo. Tako. Tako. Ovo je čista voda. Frizura, najvažnija frizura, prvo namisliš frizuru, pa a onda se napiješ. Da. Razumiš, eto. Dobro, kada si pio? Jesam. Može, super. Tako da... I kroz kamena neko lepo kamen. Tako, pa zato što ide kroz kamen. Viš, kako, ja. Viš kako je napravila, viš kako je udubila kamen. Lepa, lepa iz ostolica. Tako da... Pa dobro mi lek, ovo je ljudi lek. Lek. Ja moram još jedan se. Popij. Kida. Pa ste vi mi mi? Ja sam već popio. Ljudi, evo ga, stigli smo u restoran, etno restoran, Miroljub je preporučio ovaj restoran, ali dobar, dobar restoran. Restoran Groš, najbolji restoran na jugu Srbije, znači specijalitete, ovde su jeli svi najveći gerilci za preživljavanje, i Skender Beg, i, wow, i Kosta Pećanac, sad i Simi, čuveni. Ja Cristiano da Ronaldo je došao. Ja već su da slikali, ja mislim da slikali, da biti da tvoja slika. Da. Portret. Recite Miroljub, šta je ovde po vama najbolji mesec? Najbolji posti pasulj, znači pasulj bez mesa, grmi. Da. Nema kupasice i to. Sedam jezika govori, a osmi muca. Ima i sa kobajom, ima i sa kobajom, a može... Ne, posti pasulj. Dobro večer. Znači, ja ću limonadu. I ako može malo meda u neku posudu da osladimo. Mogu ja to. Znači limonada puta dva, pa će ti? Može. Tri. Posle u Mirođu pa. Sad će ti sliči. Ja ću isto limonada, samo vi. A moraš meda, da ispršteš Mirođu. A može se ono. Ono. E, to je to i znači posni pasulj, puta četiri. I, ja neću, ja ne smem. Ne, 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 ne smem ljubav. Znači puta tri. I ima ona pečena paprika. Slatka, ljuta? Slatka. Slatka, kao salata. Koliko u porciji? Jedna paprika? Jedna. Može za mene dve paprike. Dve te paprike. Šta ćeš tomo da? A? Ti paprike? Šest. Može, še, može dve paprike. Tri puta po dve. I jel može gazirana jedna knjaz? Malo. Vrnci ima. Može vrnci, još bolje. I može... Jel ti jedeš? Vidjet ću, uzet ću nešto polako. Hoćeš pasulj ti? Ne mogu. Znači tri pasulja i jedna ova pogača, tako beš. Dobro. Čim još nešto? To je to za sada. Da. Pa poslijemo da vidimo, ima i specialitet, ima tu fahija. Ne znam što je jeo nekako. Nisam fahija. Znači pečena jabuka unutra sa orasima. Pručili smo posni pasulj, tako da vidimo kakva je hrana. Čekamo, bilo je prelepo danas na preživljavanju, iskreno mire, svaka čast. Inače, ovo je paprika, leskovački specialitet. Evo si mi stigao pasulj. Znači, sedam jezika govore i osmi muca. Muca, bata. Znači, sad samo da ti odnosim ovaj proceduru. To je to, hvala. To je to, hvala. Znači, procedura je sledeća. Znači, ovaj tanjer staviš sa strane. Tamo da, ili ovde, može ovde. Sekunda. Laganim pokretom ruke. Raganim pogledom ruke, uzmeš, pošto je dosta vruć, uzmeš ovako i ovde ga ovako malo raširiš da se malo opadne. Možeš malo više, znam da si se nabucao helde, ali ja mi izdećeš moći. I onda, opet, laganim pokretom ruke, uzmeš jednu papriku i umočiš. Gle kako je, prepotopna, brate, ima pola kile u njoj najmanje. Staviš u strane. Proteini. E, a pazi, ovo je posebna specijalitet. Opala! Ovo se lomi, bata. Da imamo, lepinjica. Znaš kakav je? Ovo kad budiš probao... Ovo je teško, čovječe. To. E. A to od brašna na pet? Ne. Nema integralno sve, bata. E, i sad pazi, znači, kusaš to, seckaš ovo i ovo. I reci kakav je... Prijatelj. Kakav pati? Pa po istinu da sam već vidio da je brutalan. I onda, papriku lagano. Ne vidim.
iskreno jako fino. Jako dobar ukus. Ovako pa nema ni u kutogu. U kutogu samo kupus zavar. Okej. Neobično kad dođemo naručimo jednu porciju za dvoje, jer je ogromna. Viš koliko? Jesu, mnogo se dobro je od majka. Znači je ogromna. Dobra je kombinacija s ovom paprikom. Grmi. Nije ljuta, nego ono baš. Dobra je kombinacija i sveži kupci. Ali paprika je... Jesu, spasuju ih kupusu. Ovo je čuvena leskovačka paprika. I sitno, vidi, sitno narenda naša grepa. Zbog šmeka. I malo belog luka. Stop. U Leskovac, najpoznatija paprika. Stao. Znaš kakav ajve. I pljeskovice. Kakav ajve. Pljeskovice, znaš ga. Pljeskovice zdrave. To su zdrave pljeskovice od svinje koja jede žitarice i žir. Znači zdrave pljeskovice. I beli luk jede. I beli luk. Sve jede, svinje jede sve. Stvarno, pasulje od 60 su. Brutalno. Ne treba ti meso ovdje, iskreno. Ja uvijek naručim pasulje s kobasicom. Jer ono, ali evo sad recimo, skroz je normala, jesi i bez. Mi ćemo sad odužijemo, ali dragi gledalci, ostavite like, komentar, subscribe, pozovite vaše babe, tetke, strine, šurnjaje, da svi daju subscribe i like, obavezno, za sledeće emisije da bude 2 miliona subscribera, najmanje na Simijevom YouTube kanalu, nema se zaprkavate, inače ćemo pošljemo ekipu kod vas. Tako je, i ja ste posljednji pasujem, braći. Super. Uživajte, čujemo se. Pozdrav. Pozdrav, Raja.